taj Ricky Matis uopšte? Nemam pojma, ali ga izgleda vole. Glupavi singl tog lepotana se prodaje kao lud. Muzičari su tako simpatični. Semi, mogu li sutra da pozovem tvoj kratki kašmirski džemper? Naravno, tamo služe najbolji prijatelji. Hej, a ja? Ne budi luda, Alex. Ne možemo obe da ga nosimo u isto vreme. Skroz ćemo da ga rastiglimo. Ne, Clover, mislila sam, zar ti i ja nisam najbolja prijateljica? Naravno da jesi, ludice. Zato ću od tebe da pozemim leopard sandale. Clover, šta je bilo, šta ti je? Da, zašto si zabalavila? Mislim da sam se zaljubila. Moram da saznam ko je on. Zdravo, ja sam Clover. Da li mi se čini ili se Clover zaljubljuje češće nego što Mandy ode u minus na kartici? Da izađemo posle škole, pustit ću te da me častiš kafom. Hoćeš? U redu. Izvini, Clover. Damon već ima planove posle škole, ide u tržni centar sa mnom. A da, tačno, tržni centar. Nije važno, samo sam htela da mu učinim uslugu pošto je novo ovde. Clover! Ne brini, Clover, častit će te dijetalnom kafom posle škole. Osim toga, zar ne bi radije bila sa nama nego s nekim tupavim muzičarem? Da, pretpostavljam. Samo sviđa mi se Damon. Recite da sam luda, ali su mi muzičari užasno simpatični. Moram da smislim način da skrene pažnju sa Mandy. Da li mi se čini ili naši zadaci dolaze samo u vreme velikih ličnih kriza? Dakle, lepo što ste skoknule. Lepo nekima. Ricky Matis? Nikad čula. Zato što je najnovija muzička senzacija, tačnije od danas. Tek je izdao singl, optimistično nazvan Rock Legenda. Brine nas što se slične pojave događaju širom sveta. Nešto se zbiva, samo ne znamo šta. Kakve to veze ima sa nama? Vaš zadatak je da prerušene u predgrupu na njegovoj svetskoj turneji otkrijete zašto su Rickijevi obožavaoci tako fanatični. Misliš, bit ćemo u pravom bendu? Pravom, lažnom. To je savršeno! Kad Damon to sazna, otkačit će Mandy kao bajat u krofnu i dotrčit će do mene. Vidjet ćemo kao svog muzičnog barnjaka. Biću neodoljiva. Sad nam samo treba ime. U stvari, dame, već smo smislili ime. Zovemo se špijunke? To je tako bez veze. Da, baš nemaštovito. Ideja je bila moja. Hej, pogledajte ove super instrumente! Možda nije najbolji trenutak da sada vežbate. Gde smo ono stali? Spremni smo za izbacivanje, gospodine. Da, oprema. Ove nedelje koristit ćete bungee kaiš, Tornado Fan Tunel 3000, disko čizme sa lepljivim džonom, osetljivi mikrofon minđušom i moje omiljeno NAZPH. NAZP šta? Ne NAZP šta, nego NAZPH. Neupadljivi aparat za podvodni hod. Sad, zbogom i srećnu dame, ili kako kažu u show biznisu, slomite nogu. Wow, pogledajte, već imamo obožavaoce. Hej, ti nisi Ricky! Ricky! Izgleda da je Ricky stvarno popularan. Jedva čekam da ispričam ovo Damonu. Oduševit će se.
Ili ona samo na to misli? Halo? Zdravo, Damone, Clover je. Samo sam htela da vidim šta se zbiva u domovini. Ne znam šta se zbiva u domovini. Ja visim u tržnom centru. Šta ima kod tebe, Clover? Ništa posebno. Moj novi band Špijunke je na turneji sa Rickiem Matisom. Trenutno mislim u našem ekstravagantnom i glamuroznom hotelu u Londonu. Na turneji si sa Rickiem Matisom. Nisam ni znao da imaš band. Pa da, prilično sam uspešna gitaristkinja. Wow, strava! Hej, kad se vratiš, mogli bismo da se nađemo i sviramo zajedno, a? Verovatno bih mogla da te ubacim sledeće nedelje. Javit ću ti, zdravo! Vi mora da ste špijunke. Špijunke? Pa to je smešno. Ko vam je to rekao? Da, to smo mi, špijunke. Strava smo. Ja sam Phil Jenkins, menadžer turneje. Ricky jedva čeka da vas upozna. A sada pravac Penthouse. Sjajna pesma. Hvala, upravo sam je napisao. Sutra ćemo da snimimo Rickevu novu pesmu. Siguran sam da će biti veliki hit. I mi smo sigurne. Oduševljene smo što idemo na turneju sa takvim muzičkim talentom. To je obostrano. Obožavam vaše pesme s početka. Pesme s početka? Šta radite ovde? Treba da dođete u studio, bit će strava. Izvini, Ricky, niko ne sme da prisustvuje tvom snimanju. Zvuči zabavno, baš bismo volele. Dobro. Idemo sada, obožavaoci više ne smeju da čekaju. Čudno. Otkad se diskovi sijaju? Pa da, osim što ima potpuno pomamljene obožavaoce i sijavajuće diskove, Ricky izgleda kao normalan momak. Jao! Idemo, pa šta bude? Spremna, Clover? Clover? Clover, ne treba da slušaš muziku, nego da je sviraš. Uzgred, uzela sam jedan Rickijev CD kao dokaz. A šteta, baš mi se sviđa. Stvarno je zarazna. Zvučimo odlično. Da, zato što je muzika unapred snimljena. Ako niste primetili, ni jedna od nas ne peva. I gitare nam nisu povezane na pojačala. Izgleda da neće hteti bis. Lepo ste otvarale usta, meni je trebalo 100 godina da naučim. Ti otvaraš usta, Ricky? A ni meni se ne sviđa, ali Phil insistira da ne pevam uživo. Ne mogu da se bunim protiv uspeha. Toliko o tome da je Ricky normalan čovek. On čak ni ne peva. To nije jedino što nije normalno. Pogledajte ono, devojke. Šta kažete da bolje osmotrimo? Dobra ideja. Clover, dolaziš? Nisi li luda? Imam sjajan pogled odavde. Vreme je za akciju. Da, gospodine Sebastian, sve je spremno za sutrašnje snimanje. Pripremio sam i posebne reči. Nažalost, Ricky je pozvao one dosadne špijunke da dođu. Morat ćemo da pojačamo obezbeđenje. Devojke, šta nije u redu? Zar se ne zabavljate? Hej, mislim da sam ogluvela. Nisi, soba je zvučno izolovana. Smeta mi buka. U stvari, više volim samo da gledam. Pa, da ponovimo. Rickijevi obožavaoci su ludi, diskovi mu svetle, on ne peva, a njegov menadžer sedi u izolovanoj sobi. To je baš uvrnuto. Šta ti misliš, Clover? Mislim da je Ricky bio neverovatan. Toliko je talentovan. Mogla bih da ga slušam celo veče. Wow! Moram da čujem Rikija. Ovo je već čudno. Možda bi trebalo da se posavetujemo sa... Jerry? Zdravo, dame. Nadam se da vam slava nije udarila u glavu. Za sad nije, ali ako nastave da nas obasipaju ružama, možda i hoće. A, to... Njih je poslao izvesni Damon Reynolds. Hej, Clover, cveće je za tebe, Damon ga je poslao. Molim vas, sad kad imam Rikija, Damon je prošlost. O, čoveče, kako možeš da se obmanjuješ? Da ne pominjem kapricioznost. Jerry, šta možeš da nam kažeš o gospodinu Sebastijanu? Ovde piše da je vlasnik Rickijeve izdavačke kuće. Izgleda da je bio uspešan gitarista dok nije izgubio ruku u nezgodi sa pirotehnikom.
Sada je ekscentrični usamljeni producent koji živi na zabačenom ostrvu kod Brazuele. Riki! Dakle, ko hoće u moj studio u Brazueli? Wow! Pitam se kakav je ono čudeno odašiljač zakačen za jahtu? Pa Riki kaže da služi tome da emituje koncert uživo. Ne verujem mu. Otkad čuvari moraju da motre na satelitsku antenu? Ovo je definitivno najčudniji studio za snimanje koji sam ikada videla. To je bilo sjajno, Riki. Da, bilo je odlično. A sada, hajde da nasnimimo glas. Ja sam Riki, vaš gospodar. Sledite me dok pravim dar mar. Oborite vladu, slepo me slušajte, vladaću svetom, a vi mi se pokorite. File, nisam baš nameravao da mi nova pesma bude ovoliko agresivna. Šta bi sa tekstom koji sam ja napisao? Riki, veruj mi, znam šta radim. Nove reči će tvoje pesmi dati moderni ton za kojim klinci danas luduju. Okej. Rekla bih da to definitivno spada u kategoriju posebnih reči. Sve reči koje Riki peva su posebne. Možda bi trebalo da iskoristimo priliku i malo špijuniramo. Idem sa tobom. Obožavam kad moda ima svrhu. Tajna laboratorija je sigurno ovde negde. Svaka čast, Alex. I drugi put. Novi Rikijev singl je gotov. Odlično. Frekvencija je uspešno dodata. Dobro je. Hajde da vidimo dejstvo iz prve ruke. Pretpostavljam da je onaj strašni tip Sebastian. I da više ne svira gitaru tako često. Sedite. Zanima nas šta mislite o novoj pesmi. Ti si Riki, moj gospodar, sledit ćete dok praviš dar mar, oborit ćemo vladu, slepo te slušati, vladaćeš svetu, ja ću se pokoriti. Slobodan si. Ti si Riki, moj gospodar, sledit ćete dok praviš dar mar, oborit Jesi ćemo li vidjela kao da je Rikijeva pesma hipnotisala tog tipa ili tako nešto? Frekvencija koju su spominjali je sigurno neko sredstvo za podsvesnu kontrolu misli. To objašnjava zašto se Clover ponašala onako otkačeno. Razmisli, Rikijeva prva pesma, Rock Legenda, govori o obožavanju rock zvezde i šta radi? Hipnotiše slušaoce da ga obožavaju. Rade sve što se u tekstu kaže. To znači, ako Riki bude održao koncert, obožavaoci će da rade sve što tekst kaže. Obezbeđenje! Imamo uljeze! Beži! Tina Spravica, šta je to bilo? Portavel top sa visoko viskoznim uljem? To nije spravica, nego moja omiljena pena za kosu. I to skupa. Ti si Riki, moj gospodar. Brzo, možemo da se spustimo niz zid. O ne! Znači, špijunke su stvarno špijunke. Kako je to glupo i nemaštovito. Nemojte nas da krivite, Jerry je sve smislio. Nažalost, nećete moći da dojavite šta ste saznale, jer će vas za 20 sekundi zanimati samo da obožavate Rikija Matisa. Što znači da mi večeras nećete zameriti kada budem prekinuo sve radio, TV i internet signale širom celog sveta. Niti će vam zasmetati kada budem zavladao svetom uz pomoć svojih novohipnotisanih robova, jer ćete biti među njima. Uživajte u poslednjim trenucima slobodne volje. Sjajno. Šta ćemo sada radimo? Možemo da iskoristimo ono da pobegnemo. Ne, ne tako.
Šta radite ovde? Treba da ste na sceni i da svirate. I bile bismo da tvoji prijatelji Fili i Sebastian nisu rešili da nas zaključaju u studio i probaju da nas pretvore u zombije uz pomoć tvoje nove pesme. Aleksu, puti ga, ja moram da sredim onaj predajnik. Hajde sad da gledamo vatromet! E sad, kako ću da sprečim emitovanje? Sebastian je planirao da obori neku vladu uz pomoć moje muzike? Tačnije, mislim da je planirao da uz pomoć tebe zavlada svetom. Nisi me pratio. Te, Riki, trebalo bi da je do sad već počeo. Publika će uskoro dići bunu. Ne smemo da čekamo. Pustit ću muziku daljinskim upravljačem. Šta ćemo sad? Izgleda je jedini izlaz gore. Šta je sad? To je to! Vreme je da se rešimo tih dosadnih špijuna jednom za svagda! Šta se događa? Nekako smo mi uhvatili signal Rikijevog snimka. To nije smelo da se desi! Brzo isključi monitore! Nemoj. Rikijeva muzika je tako divna. Ti si Riki, naš gospodar. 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 Ne brinite, devojke, odavde mi preuzimamo. Ti si Riki, naš gospodar. Ti si Riki, naš gospodar. Jao, baš ti hvala, Jerry. U pravi čas. Ti zli kriminalci su upravo hteli da prisile Rikija da im popiše majice sa koncerta. Ne mogu da verujem da sam se palila na Rikija Matisa. Toliko me je sramota. Ne budi toliko stroga prema sebi. Nisi bila pri zdravoj pameti. Na sreću dejstvo muzike je prestalo i više nisi bezumni zombi obožavalac. Hej, Clover, vratila si se. Jesi li dobila moje cveće? Jesam. Znaš, mislio sam da se nađemo pa da mi ispričaš sve o turneji sa Rikijem Matisom. Izvini, Damone, nakon ove turneje potpuno sam oguglala na muzičare. Tako sam ponosna na tebe, Clover. Da, konačno si se prizvala pameti. Samo sam odlučila da je glupo da padneš na svakog tipa koji drži gitaru. Izvinite, znate li gde je učionica za muzičku? Ja sam nov, pa sam se izgubio. Drage volje ću te odvesti tamo. Izgleda da i dalje pada na muzičare. Nešto mi govori da nikad nije ni prestala. U stvari, ako nemaš ništa planirano za ručak, časti me belom kapom bez masnoći i pokazat ću ti cijelu školu.